Predsjedniče, što ne radi klub? Dobar dan. Dok nas čistimo sa... Prvo smo imali pakete, cijela sala je bila zavrsta paketima. Sada je oko stolova, treba da ih sklonimo negdje. Pa dobro, ali ovo je klub penzionera. Oni ljudi hoće... Znate koliko je bilo, nekoliko meseci su paketi bili za šest, po šest tone ulje, brazno, šetjer. To smo davali da je po dva, tri meseca. Sad smo dobili ove stolove, treba da sklonimo. Dobro, ali ljudi hoće da uđe unutra. Klub nije ukinut, nego treba samo da ga spremimo i da ga ukrećemo i da ga zalazimo posao. Pa ne, ljudi pitaju ko će da uđe unutra, da igraju šak, domine, pa kad će to da bude? Evo, kada sklonimo ovo sad stolom, treba da imamo da ih raspravimo. Molim vas, on nije vaše. Nije naše tamo. Onda ne možete se ponašati tako kao da li može ili ne može. Ljudi pitaju, ja sam došao da predstavnika pita. Dobro, evo. Da li je ovo klub penzionera ili nije klub penzionera? Za koga vi radite? Slušajte, jesam vam dao sad informaciju. Najpred nekoliko meseci je bila zauzeta sala sa paketima. Dobro. Paketima, dva-tri meseca. Pa smo u ovom vremenu dobili i ove stolove. Da. Treba da ih rasporedimo po mesnim zajednicama. I dok to sredimo, odmah ćemo početi... Pokušajte da nešto radite, ajde, on čovek je podigao glas, ali obično postoje klubovi penzionera, dođu ljudi, igraju šah, karte, domine. Slušajte, da kažem, mi smo to radili, prekinula nas je epidemija. Dobro. Mi smo radili, jako nam nije zabranjeno čak da prijemo. Dobro, a sad je... Ali zato svako mogu da dođe na šalter, da uzme to zajmicu, da mu damo paket, da mu bilo šta drugo uslugu činimo. I mi smo sve i troje preležali zbog toga, ja sam za malo da odapnem. Vi ste svoj posao vršili. Vi ste svoj posao vršili, radili sa stranim ljudima. Klub nije radio, u pitanju je klub. Mi smo smeli da puštamo ljude. Ma u drugim gradovima su puštali, nema problema. Zabrana da je bilo... Ali ajde, za vreme korone uredili. Je bilo zabrana da više od petoro ljudi nisu smeli da uđu bilo koju... Dobro, ali je to prošlo, te zabrane. Prošlo je i sad će da sredimo stvari. Dobro. Da sklonimo stole, da okrećimo, da prekrećimo i da radimo.